Hello i dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam jedan story time video, odnosno da, kao i uvek. Nisam sam mislila naslov, nemam pojma bukvalno kako ću nazvati ovaj video, niti kada će on izaći, nadam se iskreno što pre od kada ga snimim. Jer sam sada pod tim cijelim utiskom, odnosno da počnem cijelu priču. Pre svega, želim da kažem da ovim videom želim da se obratim apsolutno svima. Apsolutno. Ne postoji osoba ili neki određeni uzrast koji želim da pogleda ovaj video, a želim da svi pogledaju video. Da li su to deca od 7 godina ili neko ko je stariji, koji ima 40 godina i koji me prati, ili neko ko može da utiče zaista na ovako neke stvari ili bilo šta. Prosto smatram da su ove neke teme o kojima je jako bitno da se priča, o kojima se često ne priča, okreće se glava na drugu stranu, često se zaboravljaju ove stvari i gledamo. Samo ono, bitnije nam je da izađemo na internet, napišemo nekome jel kako si ružna, pričamo o tome kako je strašno što je neko izdao knjigu ili pesmu i propada nam država zbog toga, ne. Propada nam država, ceo narod zbog nekih mnogo, mnogo gorih stvari. Znam da sam nekako započela ovaj video da vam delim možda besno ili bilo, ili tako već nešto. Nisam prosto, zapravo jesam na neki način besna na veći deo prosto ljudi, ne kažem da su svi takvi, ali hajde da počnemo priču, nisam rekla o čemu se radim. Pre svega ovako, mislim da je prošlo par dana, kažem opet ne znam kada će izaći video, čula sam za jednu vest, novinama je bila, za jednu devojčicu koja je napadnuta od strane jednog manijaka u punom autobusu i koji niko nije pomogao u tom autobusu, a svi su u tom autobusu gledali i bili su tu. Na svu sreću taj manijak je uhvaćen jer je bilo kamera u busu i tako dalje, ali ono što je mnogo strašno jeste što niko od muškaraca, na kraju dana i žena, nije pomogao toj jednoj djevojčici. Onda sam se ja zapravo setila jedne stvari koju, pa ajde da kažem, nije da kažem da sam krila od vas, ali prosto nisam bila spremna da ispričam. To je jedna stvar koja se meni desila pre 3 godine i koju možda znaju 2-3 moja prijatelja i u kojoj meni bilo teško bilo kome da pričam. Ne znam, verujte mi kako sam natjerala sebe da snimim ovaj video, sad vratit će se neki pitati kao zašto sad neš ispred kamere i ispričaš o tome. Nije to prosto tako, ja dok sam razmišljala o tome da snimim taj video, bila sam u fazonu super i sad malo pre kad sam sela pred kameru, rekla sam nekako da li sam ja sigura da želim ovo da snimim, da li ovo treba da snimim, da li ne. I onda sam shvatila da da, treba ovo definitivno da snimim i treba da se apeluje stvarno na ceo narod da uradi nešto povodom ovako nekih vrlo strašnih jezivih stvari koje se dešavaju. O čemu se radim? Ispričat ću vam cijelu priču, onda ću vam dati neki moj komentar o svemu tome i tako dalje. Bio je 2. oktobar, čini mi se, Balkan Tew Fest, prvi Balkan Tew Fest ikada. To je dakle bilo pre 3 godine, ja tada mislim da sam nedjelju dana pre otvorila YouTube kanal ili tako nešto. I sećam se, kupila sam kartu i išla sam sa jednom svojom drugaricom koja je bila YouTuberka, odnosno i danas je. I u svakom slučaju, dakle mi smo išli tamo, dogovorili smo, sećam se, kupila sam tu kartu, imala sam 400 subscribera u tom trenutku. I kupila smo kartu i sećam se, slikala sam to odmah za Instagram da idem tamo i to mi je bilo onako jedna wow, previše velika stvar. I taj dan mi je prošao prelepo, zaista je bilo divno, nikad se lepše nisam provela, bila sam presrećna, razmišljala sam o tome kako bih ja voljela da sljedeće godine učestvujem na Balkan Tew Festu, kako mi je to najveći san. I sjećam se jedna druga drugarica koja je bila tu sa nama, stvar koju mi je poželjela i koju mi je rekla jeste, voljela bi da tebe sljedeće godine vidim na ovoj sceni, to ti od srca želim i hvala joj puno što je verovala u mene i to se danas, odnosno tada, sljedeće godine već ostvarilo i ja sam učestvovala, da se vratimo na priču. Bilo je prelepo, zezali smo se, sve je bilo divno. Moji roditelji su u tom trenutku bili u Francuskoj, kod moje sestre Sare, a ja sam bila u Beogradu i to večer trebalo da spavam kod bake. Dakle, završio se Balkan Tew Fest, čini mi se da je bilo negdje oko 7-8 uveče, 7-7 uveče. Ja sam krenula kući, vraćala sam se tramvajem, dakle iz Sava centra, i sad neću vam reći tačnu lokaciju, prosto gdje se to desilo, ali bio je Novi Beograd blokovi. Išla sam kod baki da spam, jel te da ne bi bila sama, imala sam koliko, dakle 14
40 godina. I, dakle, sada to je bio oktobar, početak oktobra, nije bilo ni hladno. Nosila sam, sećam se, zelenu, nikada neću zaboraviti, zelenu vulenu haljinu. Imala sam sive, one debele kao hula hopke, neke čizme i kožnu jaku, mislim, potpuno normalno obučena. Imala sam torbu u ruci i telefon. I vraćam se, bilo je, dakle, sad 8 uveče kada sam ja stigla, 15 do 8. I bio je, mislim, rano tu u blokovima, ali prosto bilo je tu isprat, ono, još puno ljudi sa decom i sami šetaju pse, šetaju su oni, što već dakle nije bilo 4 ujutro, bilo 8 uveče, bilo kažem toplo generalno, samo kožnu jaknicu tu preko. I što se desilo jeste da dok sam tu prolazila, prešla sam dakle tu ulicu i sada trebalo je da prođem tu pored ulaza, odnosno ovako trebalo je da prođem ovako jednim putićem da se skrine desno za ulaz. I kako sam prolazila tim putićem, iza leđa, odnosno s leđa me uhvatio jedan čovek i počeo da me davi, dakle uhvatio me zapravo rukom ispod vrata, ne moram to da pokazujem na sebi, i počeo da me davi. I prva stvar koju je rekao jeste nemoj da si pisnula. Ja sam držala telefon u ruci, mislila sam da će mi rado tražiti telefon ili torbu ili tako nešto. I ono što on rekao jeste skini se, odnosno traži da se skinem gola. Sada, prvo ovako, prema što vam kažem šta sam uradila, vola bi da kažem kako sam se ja osjećala u tom trenutku. To su dakle sve neke sekunde, to se sve dešava u par sekundi. Vi u svojoj glavi imate osjećaj kao da prolaze sati, godine, decenije, vekovi. Vi u tom trenutku, dakle, vama mozak radi, ja vama ne mogu da opišem kako. Taj osjećaj straha, jeze, znači ono, u kojoj god si situaciji, da li je vas drugi iznervira, drugarica iznervira, neko vas izda, bilo šta, uvijek imate nekoga na koga ćete da se oslonite, koji će da vam pomogne. Ne znam, dobijete lošu ocenu u školi, nastavnica vas iznervirala, pa ste u fazonu a, pozvaću mamu, ono da i kao kaže svašta šta god. Dok u toj situaciji prolaze sve ti ljudi ispred mene, o kojima ja u tom trenutku nisam ne razmišljala. Milion stvari prolaze kroz glavu, da li ima nož, da li će da me ubode, da li će, šta će. Taj strah je stvarno onako nekako jedna neobjašnjiva stvar, jer imate dve opcije, da ćutite, da se skinete i da on uradi šta god, ili imate drugu opciju, da vrištite, pa da vas on, ne znam, pa da očekujete da se možda uspete da se izbavite iz toga, ili će vas ubosti nožem, ili šta god. I naravno, uvek je bolje da izaberete onu opciju koju sam ja u tom trenutku izabrala, da se naravno ne skinem, već da vrištim, i uvek to izaberete, uvek, u svakoj situaciji, šta god da vam se deša, šta god, samo vrištite. To je stvarno najbolje. Koliko god je možda u toj situaciji stvarno vi ne znate šta da očekujete, uvek vrištite jer to stvarno neko će vas čuti, i ako neće, baš će se ta osoba koja vas napada u tom trenutku uplašiti da će neko čuti. Uvek vrištite, uvek, to je najbitnije da privučete pažnju. Ja sam počela da vrištim i sve glasa, vi niste svesni koliko sam ja vrištala, i srećom, mislim srećom ili kako se to već zove, on je u tom trenutku pobegao. Ja vama ne mogu da opišem koliko je meni u tom trenutku s jedne strane laknulo, s druge strane koliko sam i dalje bila prestravljena. Ja sam toliko plakala i samo sam trčala ka tom ulazu. Dakle, prošla sam da je putić iskrenula tu desno, ušla u taj ulaz, popela se gore, plakala. Nisam mogla, baka me pita šta ti je, tu je mi bio i deda. I ne znam, bila je i tetka i oni svi onako stoji onako šta ti je, šta se desilo, ne mogu da ispričam šta mi se desilo, bukvalno ne mogu da ispričam, stojim onako skamenjena sam u svakom smislu te reči i samo sam otišla da se, i onda ispričala sam im onako kratko i otišla sam da se istuširam, da mogu da legnem i pozvala sam mamu i prvo nisam htjela da je desekiram i ono, s obzirom da je bila na putu i sve to, ali morala sam da ispričam, ispričala sam i šta se desilo. I onda tek kada počeo da me prolazi taj strah, kada sam, bila sam tu u krevetu, kod baki i dede, tu mi je bila i tetka, odnosno dada, i onako, kao okej, ovde se ništa ne deša, ovde ništa loše, ne može da mi se desi. Tek onda su neke stvari počele da mi onako dolaze u glavu, koje su mi sada i nakon 3 godine onako najstrašnije i užasno strašne. Ono što da nisam samo rekla, kada sam ja se tu umila, istuširala, moj dede je izašao ispred i tu su bili ljudi koji su, i dede moj rekao, ko se vidi šta se desilo, oni kao da, vidjeli su oni da je taj, kao da taj manijak otrčao u kom pravcu. Ja onda te kasnije počinjem da shvatam, dakle tu kada se to dešavalo, bilo 8 uveče, kao što rekoh, bilo je ljudi, oni su to vidjeli, čak kada je moj deda sišao i kao pitao da li zna šta se desilo i tako dalje, oni su znali u kom pravcu taj čovjek otišao, oni su sve ispratili i niko ništa nije uradio.
niko nije meni pomogao. Niko. Ni jedna jedina osoba od svih tih ljudi koji su se prošetali tu nije želela da mi pomogne. Ja vama ne mogu da opišem koliko je to strašna stvar. I reći ću vam jednu stvar. Ukoliko se ikada u vašem okruženju desi tako nešto, da neko nekog napada, a vi stojite i gledate, treba da vas bude sramota do kraja vašeg života. Prvo što imate zakonsku obavezu, da kada vidite da se dešava neka nesreća, da treba da pomognete toj osobi, ukoliko je to u vašoj moći, znači koliko, odnosno koliko možete. Drugo što imate valjda neku moralnu obavezu iznutra, da budete svesni da tako nešto može da se desi i vama i vašem detetu, ne daj Bože, jednog dana. I svi ti ljudi koji su bili tamo i koji su okretali glavu na to, koliko je to jezivo strašno. Uopšte da ne pričam o ovom manijaku koji vjerojatno ima neke urođene probleme i mislim, takve stvari prosto jednostavno treba da ide u zatvor i tu se ta priča završava, nije normal i kraj. Ali ovi ljudi koji to gledaju, svesni su da oni mogu da budu žrtve jednog dana, ili kažem opet njihova deca, njihove sestre, mame, nebitno, danas se to dešava i muškarcima na kraju dana i dečacima i tako dalje, i da ništa ne urade. A vjerojatno onda ti isti ljudi znaju da odu na internet i da napišu ispod pesme koju sam izbacila, jao, propada nam država, sve je propalo zbog ove što peva o tverkovanju. Ne. Stvar je u tome da nam ne propada država zbog bamboline ili zbog knjige koju sam izdala, nego nam propada država zbog ljudi koji se ovako ponašaju. Zbog ljudi koji se zapravo ne ponašaju. Zbog ljudi koji, na kraju dana, ne mogu da kažem gledate samo sebe, ne gledate sebe. To je ono što sam ovo rekla, možda se sutra to vide budete, pa ništa niste uradili. I sada kada sam čitala taj članak, šta god je bilo, o toj djevojčici, shvatila sam koliko stvarno, što jedan onako moram da kažem, mnogo mi je drago, pre svega ne znam tu djevojčicu niti bilo šta, ali toliko je dobro što je onako sve ispričala i to je stvarno jako, jako dobro i svaka joj čast za hrabrost i za sve. I svaka devojka koja je prošla kroz tako neku situaciju, sličnu ili prosto bilo kakvu, treba da bude svesna da ne treba nju da bude sramota toga što je se desilo, već te ljude koji su bili tu. Ja na kraju dana nisam bila ni vulgarno obučena, ma i da sam bila, a nisam bila. I da sam bila, ne zaslužujem da budem maltretirana. U nijednom slučaju. I ovim stvarom kažem, svima koji me gledaju, opet ponavljam, nebitno da li imate 10, 12, 14, 15, 17, 20 godina. Stvarno, pomozite nekome, jer će sutra definitivno i vama biti potrebna pomoć tog nekoga. Ne samo što će vam biti potrebna pomoć, opet kažem, možete se vi naći u tako nekoj situaciji. Ne mogu da verujem da neko onako toliko može da nema srca, da gleda tako neku užasnu stvar, užasnu scenu ispred sebe i da može da ne reaguje. Kako je to uopšte moguće? Kako možeš da budeš 1% čovek, da vidiš da se tako nešto dešava i da ništa ne uradiš? A možeš da izađeš na internet i da napišeš ovoliki komentar ovako kako je država propala jer se koristilo drvo da bi se izdala knjiga Zoranina. Tačno se sećam toga što je izašlo. A možeš da ništa ne uradiš ovako u nekoj situaciji. Želim da probudim svest u vama, da se probudite, da se onako trgnete malo i da budete svesni sveta koji se dešava oko vas, stvari koje se dešavaju oko vas i da ne budete za sve u fazonu, ma baš me briga, ma nije to ništa, tako, jeste, to je mnogo velika stvar. Nemojte da okrećete glavu, da držite slušalice u ušima, da se okrećete na drugu stranu i da ne gledate. Možete tu sutra biti vi, a kako biste se onda osjećali da neko tako okrene glavu i da nema pojma o čemu se radi. Zapravo vidjela sam baš nešto što je Jelena Karleuša objavila na Twitteru, ona je u jednom tom postu rekla da svi znaju ovako da pljuju na internetu, prozivaju, a onda kada se desi maltretiranje jedne devojčice u punom autobusu, svi ćute i niko ne želi ništa da uradi. I još jednom stvarno, vas definitivno pozivam da budete ljudi i da budete svesni ovakvih situacija svakog dana. Da li je to da pomognete bakici da pređe ulicu, jer ćete vi sutra biti jedna baka i znaćete koliko će vam značiti ako vas neko prevede preko ulice ili ako ste u autobusu i neka baka nema mesto, također ćete jednog dana biti ta jedna baka koja nema mesto i znači će vam ako vam neko bude ustao.
Tako i u nekoj situaciji, ako vidite da je neko maltretiran, da li u društvu, da li od strane nekog silovatelja, vi možete nešto da uradite, uradite, obavezno uradite i pokažite da ste ljudi i pokažite da stvarno nismo propali, ne zbog toga što je izašla nečija pesma sa autotunom, nego zbog toga što se ne reaguje na ovakve stvari, pokažite da reagujemo na takve stvari i pokažite da ipak možemo da odbranimo nekoga i da možemo da pokušamo bar nekome da pomognemo, ako ne i da pomognemo do kraja. Mislim da bi to bilo sve, ne bih previše da dužim s ovim videom jer ne znam prosto šta bi vam onako još više rekla. To bi bilo sve, nemam više ništa da vam kažem. Nadam se da će neko ko pogleda ovaj video promeniti svoje mišljenje, shvatiti neke stvari, probuditi se iz ovog strašnog košmara. I da, to bi bilo sve. Eto, volim vas i ljubim vas sve puno. Ćao!